jagoda. Zaboravio sam juče nešto da ti kažem. Ne znam kako, ali nisam ti rekao. Teo sam, ali nisam. Primetio sam da se rode ne vraćaju u naš kraj. Proleće, vreme je za rode, a njih nema. Znaš, Jagoda, otkad si ti otišla, ja sam se bavio malo rodama. One su čudne životinke, Jagoda. Kad su one otišle i neće da se vrate, to je upozorenje da je u našem selu nešto loše. Pravo da ti kažem, Jagoda, bojim. Nešto mi je u redu. Svađamo. Čuješ? Diga, nek spava, nek se odmara. Ima budale koje će da crnče za njega. No neka, neka. Ostarit ćemo i mi, pa ćemo da vidimo. Otegnut ćemo i mi papke, pa ko će onda da ga služi? Mama, ostavi ga, sinoć je kasno legao. Ja se plašim na što je pametno radio da ta doba. 20 minuta je otključavao vrat od stana. A ti si mi baš mnogo koristan, a? Doneseš hleb i mleko? I to samo zato što ti je usput dok kupuješ te tvoje novine. Da nema novina, ne bi iz kuće izlazio. Samo te novine interesuju. Mene bar nešto interesuje u životu. A tebi bi bilo bolje da se zainteresuješ šta ti sin radi. Ma zbog njega da idemo na robiju. Bolje na robiju nego u ludnicu s tobom. Ne treba budilnik, imam vas dvoje, mislim. Svađajte se malo tiše. Pa zbog tebe se i svađamo. Toro, možeš ti da prekineš? To moraš od ranog jutra da mu drobiš. Znaš, tebi i tvojom sinu je podne rano jutro. Normalno, sed sada ručem i kafenišem. Što me nisi budila, čoveče? Šta ti je? Budila sam ti, sine, kako da te nisam budila? Je li ovo moja kafa ili njegova? To je moja kafa, moj guće mi, daj ti uzmi ostalo. Samo polako sam, ajde, sine. Evo, spremila sam ti sedi, šajte. Šta ostaci, šta kukaš? Evo ti, pi, pi. Napio se. Ajde, idi sad. Idi, pametno. I mani se onog ekstra, što? Da, dobro si me setio, čo? Vidi kako je smršao, vidiš kako je smršao. Sine, ajde dođi na ručak, pravit ću išne nokle sreće, a? Nemoj da zaboraviš, jesi čuo? Neće ništa da mu bude. U njegovim godinama ja sam bio ko grana. Samo da se mane onog ekstra. Gde si, švabo? Napravi mi jednu švombu. Švomba? Šta mu je to? To ti je, brate. Malo vode, mnogo kafe. Najviše šećera. Za naglo buđenje. Pero, dobar dan, kako ste? Kako je Pero, kako ide? Evo, ide nekako. Dobili ste plavi koverat i to od suda, ako ne moje oči verovati. Suda? Kog suda? Jel ovog našeg, a? Ne, nego iz mađarskog. A naravno da je iz našeg suda. Ne, nije beogradski. Verovati Žigu je iz Pančeva. Pančevo? Otkud Pančevo? Ne znam. Potpišite ovde. Evo, tu. Ništa ja ne potpisujem. Nikad ja nisam bio u Pančevu. To opet onaj tvoj magarac nešto zabrljava. Pa neko mora da potpiše. Šta ja da radim? Da kažem da vas nisam našao? Ali na kraju će vas ipak ukebati. Dobro, dajte.
Jaj, Pero, ti vidiš kako rođeni sin možda te upropasti. Ajde, čuti malo, molim te. Hvala ti, Pero. Ajde. Nema reče. I? Šta sad? Ćao, devojke, izvinite, ja sam se sinoć zadržao, bilo neko predavanje na Kolarcu, pa sam ono, bio posle u biblioteci, tako, knjiga. Šalim se, nego nije bilo zaista ništa novo i zato vas nisam zvao, ali sad, retko se, ono, ponekad se desi da naleti nešto ovako i zaista ih ima užasno malo, ima samo dva komada, pazi, svaki ima serijski broj, nevjerovatno. A voda od koje prave, je sa nekog izvora tamo u Francuskoj, iz dubina, ovaj planina Južne Provansi. Bio je taj neki ekstra vorta, kaže da to fenomenalno izgleda. Uglavnom, evo ga, to je. Novi Gucci, a? Pazi, totalno nevjerovatno. Pazi, nevjerovatno i dizajn, i kutija, i sve. Mislim, potpuno su onako poludeli, znaš. Lep je. Pa ne znam, onako. No, meni se uopšte ne dopada. Okej, dobro, pazi, ja mogu da skočim do Lisičeg jarka, on donesem ime, a ove, mislim, to je 5 minuta meni, znaš, tamo u našem hangaru. To je Entrosardija, imam Palomu Picasso, ali devojke, ovo je veliki hit, zaista veliki hit. I ovo je, mislim, ja vas cenim onako kao stvarno iskusne kupce, kao ljude koji se razumeju ovo. Vi znate da jedan isti parfem ne miriše isto na svakoj od vas. Dajte. Dajte. Pa da, to je zato što ste vi različiti. Mislim, definitivno. Da, a pazi to. Vi isti parfum ne doživljavate isto. To je nevjerovatno. Evo, pogledajte, moje se. Šta piše? Aj pogledajte. Šta piše? Piše Gucci. I ovo dole nešto malim slovima, ne znam, na engleskom. A provadiš neku razliku? Nije isto. Moj brat se meni ovu majicu kupio kad je Zvezda igrala pretesku sa Galatasarijem i on se kune da je ovo kupio Gucci-om u butiku, a ovo nije isto. Vidi, stvar, nije isto. Nedostaje slovo. Piše Gucci. Fali slovo, jel? A šta igra, braca, više vezu, da? Ma dobro, ne pitaj me, mislim, otkad je došao ovaj Španac za trenera, mislim, stavio ga da igra odban. Katastrofa. Strašno. I šta kažeš, fali slovo? Pa to je devojke zato što mi nikad nismo imali priliku se suočimo i susretnemo uopšte s nečim što je iz Gucci u custom shop. E, to je to, znaš, to je ekskluziva. Custom, to ti je na engleskom ono jedinstveno, specijalno, po meri, za tebe. Sve to? Šta? Mislim, sve to znači ta jedna reč? Pa da, znaš, u nekom ono, kako kažem, prenesenom nekom. Ovo je značaj, znate da mi je sad 100 godina? Pa naravno. Ej, oni su sad specijalnu seriju napravili kao tu custom seriju, razumeš, za to. I oni su se zaista zvali, nevjerojatan podatak, ono su se zaista zvali GCHI na početku to kad su predstavili. To mi ispriča ovaj dečko, on živi u Parizu, mislim, a radi baš u Provansi, baš u tom custom shopu tamo koji... Ili imaš jedan iza mene? Pa ne, imam samo dva. Ej, čekaj, vidi to. Dođi. Neću se ljubom uzeti. Ne, vi čekao, ne dolazi u obzir. Ne i ne. Švabiću, veruj mi, ako mi ovo uradiš... Dobro, šta se primio, nisu toliko glupe, ne vič. Dobro, fino kažeš kaj ti treba i sve okej. Ja, brate, kad glumim tu, malter otpada. Ma da. Znaš da ću da joj dam jedan, pošto se ona nešto gde... Koja je Jelica? Ne, neko je tamo od njegove, neke one
Šta mu dođe, Kastrina, nije važno, on se udene, pa šta će njoj, mislim, Gucci u custom shopu u Mladenovcu, razumijete? Da, nema ona pojma. Znači, mislim, on zaista mislim da ide u prave ruke. E, ste provalili kako je kutija malo ono zgužvana kao? Da, jeste vidi kako je ovo moje, vidi, pa da, to je sad ovaj novi fazon, ne znam da li znate, ovaj relic fazon se to zove. Jeste čuli za to? Da, čula sam. Pa to je, znaš, ovo kao zgužvano sve nešto. Postareno, kao gitara, kao dukse i fanje. Pa jeste, pa imam i ja jedan takav duks. Pa da, kao recimo neki fazon, znaš ono staro vino. Pa staro vino je bolje. Pa staro vino je. Ma meni se to uopšte ne dopada, mislim. Brat se kaže to uopšte nije u fazonu i potpuno pravo. Ma ja kad bi se pojavila sa nekom iskabanom trenerkom, mislim dobila bi šamarčinu. Šamar, baš šamar. Oj, da. Ne, znaš te, devojka, samo kažem, ovo košta recimo sigurno više od 100 evra u radnju. Ne, ali dobro, ja stvarno hoću, pošto se stare mušterije, hoću da mu učinim evo za 70, nego. A kupujete sva tri? Svako, a? Evo, ako uzmete sva tri, onda evo 50. Ja mislim da je to pošteno. Znaš, ja ne mogu ispod toga, mislim, ovaj čovjek ima se naljuti, znaš. To je ispod iz kamiona, što se kaže. Što? Ajde, 5 minuta se objasnije. Evo, samo nešto dobro, izvini. Ludje, izvinite. Šta ti, bre, šta me dižeš od stola, čoveče? Sad sam treba pare da im uzmem. Šta sad je tri dana? Tri dana piješ, ko znaš šta gureš se tu tvoje mesto da s onim kretenima? Mene tu lepaco zajebava. Daj, bre, čoveče, šta ti? Si pare treba učinulati. Slušaj, bre. Neću te slušati. Šta znači slušaj, bre? Šta znači slušaj, bre? Samo se nisi javio. Nego ono drugih mora da čuje kako ti lumpuješ i trošiš pare u njegove glavi, to znači da trošiš njegove pare, njemu se ne javljaš, a ne vraćaš mu lovu. Pa šta nam je uvali ovo govno, jebote, piše Gucki, jebi ga, piše Gucki, ajde ti to objasni. Kako što sam, jesi rekao da uzmeš šta god mi da? A daj bre, jebote, stvarno mi je, boli me bre, kurac više za Duleta, majke mi, pun mi ga, jebo, daj nek udari više. A ja ću lično za ovo da mu kažem. Ti ćeš što mu kažem? E, lično ću da mu kažem. Reci da. Evo baš pričam s njim. Hoće nešto lično ti kažem. Evo kažem. Ćao, Dule. Gde si, Predraže, mali vraže? Je li, kako tebe zovu? Predraže ili Predrage? Ili možda Predragu? Ne znam, Dule, nisam nikad razmišljao, mislim, o tome na taj način. Pa nisi ti izgleda ni o čemu razmišljao. Boli te uvo. Spavaš kod roditelja do 12. Voziš kola koji si kupio od tuđih, poravljam, tuđih para. A ovamo, ne znaš ni kako se zoveš, moj Predraže. Dođeš mi pare i očekujem da mi ih vratiš. Jel ti to jasno? Evo, Dulu, subotu ti vraćam sve do banke. Keve mi, eto. Ne moraš do subote. Evo ti do ponedeljka, jebi ga, zato što si Ekserov drug. To ti je Dule Hippo banka dala grace period. Ne znaš šta je taj Grace, ali ne veze. Grace, to ti kao neki ler, jebi ga, da uzmeš na ler nešto. Ti si našo magarčino, mala. Nemoj ti da mi objašnjaš šta je Grace, bre, pička ti materija. Vraćaj lovu u ponedeljak i tačka, jel ti jasno, bre? Hej, jebote, daj mi ovog Eksera, to je Aleksandra. Evo, za tebe. Ovo našo vam je našo, šta je Grace. Kaži da me. Alo, Aleksandre, ili Aleksandru. Slušaj, vidi se ovi tvoji malini. Recimo da se ne zjebava puno. Vozi kola od moje love. Rekao sam. Treba se na moj račun, to uopšte nije gotivno. Sad ćemo da uzemo neku lovu pa ćemo ti donesemo deo. Vrati onda popodne do mene da završimo ono naše. Slušaj, sad me čeka jedna klinka ovde. Pazi, to je strašno. A ti? Ne sretniš se. Ili jebe šta? Pa malo kad naleti. To ti je za tvoje godine odlično za ten. Ajde, dođi i ti popodne, nemoj da me zebeš, pošto ću da vas karam obojicu u tandemu. Ajde, odo, čao. Spava svaki dan do 12, do 1. Kaži da sam s Kevom gledao neki film, jebate. A evo, kaži ti da je gledao s Kevom film do kasno. Kaži, čao, da mi gledao film. Ne. Te bezobrazne gleda sa čao. Jebate, šta me ložiš, koji ti kurac? Ti njemu objasno, jedi gole. Ti idiot. Jedi gole. Ajde, odradi ove klinke i idemo kod direktorke po pare. Čuć, tako me probada nešto. Pa ostavi pušenje. Ma ostavio sam, ne pušim više. Gde su devojke? Pobegle, derate se ko nenormalni i devojke otišu. Jebate, pa kako da vratim pare kad me sjebeš, kad god treba da uzem neki evro, jebate. Jel imaš kredit, daj da ih zovemo, jebate. Švabo? Ha? Čekaj, brate, će reguliše neko ovo. Pa stavi na crtu, što me jebeš sad ti, šta ti je?
Gde si parkirao kola? Tu su. Gde? Pa tu su. A? Čekaj, brate. Vođaš li si ti normalno? A? Ne znaš gde ti je auto? Čekaj, bre. Znam, bre. Čekaj. Ja sam... Da, pa ja sam go... Otišao sam na Pljeskavicu i onda sam... Šta? Na pijaci mi je ostao jebat. Ja sam otišao peške kuće, razumeš, ne sam Pljesko. Da, ladno na pijaci. E, taksi! Taksi! Imaš ovo za taksi, a? A imam, normalno. To, majstore, bravo. Odraće te dule kao volaj. Neće. Aki otvore. Aki, danas nema gledanja. Vukice! Pošalji mi, molim te, onu novu malu, onu Desanka, Stojanka, kako je već beše ime. Samo brzo. Sad ćete videti ko nam uči decu, kojim priča o Aristotelu i o Platonu. Dobar dan. Eto, opet neki muškarci došli u našu školu, vi mene zovete. Dobro, dobro, ajde. Stojan. Sam. Švabić, osobito mi je drago. Nećeš mi verovati, ali baš tebe trebamo. I to znaš radi čega? Radi tvoga nosa, ne radi tvojih nekih drugih talenata. Pa znate šta, nos ne služi za ono za što ga vi koristite. Nos se ne gura u tuđe stvari. Mada može i to. Žaj mala, nemoj da se prenemažeš, molim te. Ovo su moji bivši đaci, moja draga deca, vrlo vaspitani momci. Doneli su ovde neke parfeme koje ono... Gucci, Gucci, direktorka, Gucci. To je ozbiljna firma. E, a pošto se mi gušimo u tvojim parfemima, red je da sad i ti malo nama pomogneš, jel tako? Ajde vidi, molim te, šta je to, jer ja bih htjela da kupim i da podelim na kraju školske godine, a imam puno žena, a u to se ne razumem. Pa vi mora da ste neko ozbiljno preduzeće, momci, mislim, čim ovako prodajete po školu. Što tako, mislim, odmah... Analitički, mislim. Mi snabdevamo najbolje butike u gradu, a direktorke smo doneli na noge zato što je to naša direktorka. E, sa to su fini momci, znam ja i Švabine roditelje, pošteni ljudi. Ajde, ne mlitavi se, pomiriši, brate. Dobro, ajde, dajte. Zvolite. Ovo je otvoran, jel? Izvinite, mogu da dobijem neki neotvoran, pošto danas ima svakakvih prevaranata, pa... Možeš to da ne možeš, šta mi nemamo šta da krijemo, znate. Što je u izlogu, to je u radnji. Pa nije vam baš mnogo naivan ovaj vaš bivši đak, direktorka. Samo je zelen. Pa jeste zelen, ali ajde bre, požurite s tim. Samo polako, direktorka. Tri put meri, jednom seci. Ja sve volim polako. Mislim, evo, ja bi jako volio da vam ga stavim. Ja, polako. Evo. Što hoćeš ti? Šta? Ne, evo, ja ću da vam ga stavim, a vi mi ga pomerišite. Dobro, lepo, lepo. Znate šta, ja ću ovo da skratim, pošto ja ovo ne bih ni mirisala, da se ne bih zarazila, pošto je ovo falsifikat. Šta je rekla falsifikat? Pa Švabiću, kakve su to karifeke, ako Boga znaš. Pa nije, direktorka, nije falsifikat, majke mi, Radmile mi moje, zaista nije, pa niste ga ni pomirisali. Najde, pomiriši ga, ne bi oni meni prodali falsifikat, to su moja deca. Ja? A što onda piše Gucci? Pa zato što je, to je ta firma, Gucci. A što onda ne piše G-U-C-C-I, a ne Gucci? Pa svuda piše G-U-C-C-I. Ne, stvarno, znate šta, ja ovo ne bih kupovala, a i moram da stigam na čas. A vi, direktorka, što bi rekao ovaj vaš bivši učenik, tri puta merite, a jednom secite. A ti, dečko, da nađeš nekog drugog da ti ga pomiriš, a? Prijetno. A šta je ovaj bi? Zašto neće da pomiriš? Ne znam, direktorka, zaista nešto je besna, uopšte mi nije jasno.
Dragojla. Dobar dan. Dobar dan. A koji si ti? A? Peđa. Ja sam. Peđa. Sine moj. Otko ti? Pa evo tu nešto poslovi, tako. Radiš? Radim, radim, kako ne. Oh, hvala Bogu. Pa da. A nisi mi zaboravila. A kako vas da zaboravim? Hajde, budite dobri. Idi, sine, radi, radi. Dragojla, evo. Znaš koliko me puta cinkarila kod direktora? Direktor bio neki mutan tip, nešto petlja slovo. Češ školskom ovom. Gluposti ti pričaš tamo unutra, a? Kako su to glupe fore? Da, da, bre, da mi ga pomirišiš. Pa čovječ, kako me je iscimala, bre, kako se ona poraša. Kako da se suzdržiš? Kako da se suzdržim, čovječ, kao vi ste neka filja firme, mali je zelo. Pa čovječ. Znate, da se ona lepo ponašala, ja bi se lepo ponašala. Pa šta da me da prevaspitaš? Neću da robu i da uzme u njihove pare, treba ne u njihove pare. E, kako... tu grešiš, čovječ. To kupac ne sme da osjeti, razumeš? Šta? Ne sme da osjeti tu beznadežnu poziciju, razumeš u kojoj smo. Kupac mora misliti da je jedan od hiljada. Znaš, ako provali da ih jurimo, oni će da zapale. Pazi, mi prodajemo ekskluzivnu robu. Tako razmišljam. Kapiraš? Jebe se, Martin. Ti i ja, ko da živimo u dve vremenske zone? Kevin, ko da ste u Japanu, a ja u maloj moštanici. Ne, stvarno, kakav vremen? Kaka ekskluzivna roba? Mi prodajemo šećernu vodicu Duleta Pacova. I šta sad radiš ti, bludako? A dobro, brate, ajde, opusti se. Jebe. Šta se opusti, moramo sad kod njega. Hoćeš ja da ti ga stavim, a ti mi ga pomirišiš. Pazi, to može da te osveži, ozbiljno ti kažem ja. A? Kad bi mi dao malo tvoj mozak da se opusti. Kad bi ja imao mozak, stari moj. Tačno. Tražim onaj deo što se ušrafi. Na šta se ušrafi? Pa ima kako da rečem, ono je glavni, on nosi, a ovaj je ispod onoga... Lavabo! I sad, ali on ne nosi, on se samo ušrafi. A na šta se ušrafi? Pa kako da ti objasnim, na taj glavni koji nosi. I ovaj ne nosi ništa. On je samo dođe između... A na šta se ušrafi? Pa na taj glavni! Kako da ti objasnim? Aki, oteraj tog degena sa štanda, bre, mozak me zabolio njega, bre. Molim vas, gospodine, ja moram da pitam. Ajde, Ako nemate, recite mi bar cenu. Beži, bre, odavde, bre, morončino jedna, jebaću te u dupe, ja to tvoj moronsko pička, ti materi. Mamu, kakih ljudi ima. Dakle, izviru ovi. Slušaj, Draganice, ajde dođe sutra, molim te, vidi šta mi rade ove ljudi. Nervozan sam, pičku materi. Ajde, molim te. Ajde, srce moje. Ćao, zove. Gde ste, molim se? Pošto salata. Ekser. Ja. Jeste za kafu? Aki, stavi kafu, donećeš meni ekseru u kola. Švaba, daj mi te ključe od golfa. Ajde, šta si se usrao, neću ti uzdem kola. Ja. Krnci uvijem. Ključe je slobodno što. Ajde. Dole, nisam dan u lovu. Nemam, brate. Nemam. Dođu. E, vrancu. Jel ti još ovih gučih parfema, moraj to se uvalja. Čekaj, kako misliš? Brzo i skupo, eto tako. Da, čovjek. E, nemoj odmah da mi sereš, samo uvaljajte, ne treba lova, odmah i sve okej. Okay. Evo ti ove dve jakne, to ti je ko bonus, i kako su dobre, one su sad moderne, to ćeš da uvaljaš ko iz pički. Za to mi dođete dve glave po jakni. Dve glave? Dve glave, pa šta hoćeš? E, nemoj to pokvariti. Ja sad ulazim u malo jače kombinacije, ne mogu ja dozvolim da me kareju klinci ko Švaba i ne znam... Ja! Ne, brate, ne, ti bre, ti si moj ortak u razeru. Zato ti kažem.
stvarno ulazim u jednu veliku igru, veliki posao. Treba mi svaki dinar. Ti jasno? Jasno. Razumeš? Razumem. Ajmo na kafu. Dule, kava. Proturi. Ja neću. Ajde, ne mogu sam da pijem, ajde. E, slušaj, nasućeš Švabi litru soka da odnese Kevi za rođendan. Ajde, blago meni. Jo. Ajde, zapali. Ostavio sam kljuge danas. Ajde, ne seri, bre. Ajde, zapali. Ostavio si kljuge. Moj aco, ti misliš da je meni drago da sedim na ovoj sprdljivoj pijaci svaki dan, onaj patak tamo sedi kod Mikija nosenje, gleda pičke, boli ga uvo, jebiga. Ja se ovde maltretiram s ovim degenericima. Pa nisam je rasto na njivi, bre, kod ja ne mogu da se kurčim, uzem lepo kilo za šećer i stavim na ulicu i gotovo, jebiga, nego neću, bre, držim se ove svoje robe. Ne diraju oni mene, ne diraju mene njih. Ali nema, brati, ni vas dvojice da me vučete za živac, jebote. Ni ti, ni onaj mali, jebote. Ja sam dao pare, jesam. Vratite lepo i da radimo posao dalje, normalno, jebote. A ne ovamo, slušam razne priče, jebiga. Mali troši nemilice, ono, neki petice koke za noć, jebote. A koji su to fazoni? A ovamo kao nema da joj vrati lovu, jebote. Pa, glupost. Ma, kakve gluposti, bre. Ajde, bre. Ko to priča? Ma, pričaju ljudi svašta, jebiga. Posle će neko pomisliti da se neka cava jebiga koju može da radi mali Švaba jebiga. Ne kažem ja, ono, on je žilav jebiga, ima herca i sve to, ali brate, ne može tako više, ne može, eto, ne može. Znači tako. Tako je, mili moji. Kaka je fukaš, a? Aki pravi gromovač, trošimo kilo kafe za prepodne. Jeli bre, ajde izađemo nekad, znaš kak ima klinki po gradu, ti pamet stane bre, ono, nekad ko ja i ti sami, akcija i to. Aj, si u fazonu. Može. Dobro, ato. Stari druže. Dobro, Dule. Jesi ti nešto ljut na mene? Aj. Ja što sam u kurcu. A ko nije? Ko nije, Borazir? Kako me da prodaš ovo kuće sranje? Leba ti, a? Daj, bre, majke mi, pun mi ga kurac više, nek nađe druge ovce za šišanje. Što mu nisi rekao, je? Majke mi ima da izrokam i njega i onog njegovog majmuna, je. I šta, kao lova u ponedeljak, a? Ali dobijate još lažnjaka i jakne iz Turske, jebate. Koliko tražiš za jakne, lebate? Dve glave. A da, jebate, pa kome da prodaš, čovječe, to tursko sranje za 100 evra, jebate? Po jakne. Šta po jakne? Duži nas dve glave po jakne, zemljače, nemoj se praviš blesav. Gde nešto nije jasno, idi pa raspravi s njim. Sam mu pre toga vratio nek pare što sam mu dužan. Ti tu držiš predavanje. Kao da ne znaš kako se igra ta igra. I... Gledaj, bre, da voziš. Gledam, brate. Nemoj ti da brineš kako ja vozim. Ja vozim kako ja vozim. Ti se njega bojiš, brate. To je ono, jebik. Vi ste kao neki ortaci, brate, ali ti ga se bojiš. Koga se je bojiš? Pa ne znam šta da mislim, čoveče. Vi ste kao, ono, najbolji ortaci, domci, kurci, palci, jebik, ali nama uvaljaju najgora govna, jebote. Što nam ne done bunde, što je kikan dono iz Beča, što se prodaje za 5 soma. Ne, brate, vama guči iz malog mokrog luga, jebik. Ne, ti slušam, stani ovdje. Stani ovde kad ti kažem. Idi kod onog polovu za poker aparate. To je tvoj drug, nemoj ja da intervenišem. A brate, to je moj drug, vidjet ćeš da će biti tako. Rekao je u ponedeljak i bit će tako. To su moje ortaci, jebi. Ja se bojim Duleta Pacova. Gluper da je. Ekser! Čujemo se, a? Da?
Laso, sine, otvori. Otvori. Znam da si sad ušao. Ajde, nemoj da se ganjamo. Evo, evo. Ajde, otvori. E, Čekerale, otkud vi? Otkud ja? Pa došao. Znaš, dete, ovo je moja kuća. Ja sam je tebi iznajmio za pare, a ti mi pare nikako ne daješ. Evo, već četvrti mjesec ističe. Pa rekao, daj da vidim, hoćemo li lepim ili ružnim ovu stvar da raščistim. Nemojte tako, Čekerale. Imam neke probleme trenutno, izvuću se, verujte. Znam, kako bre da ti verujem? Kad ne prestaješ, bre, da me mašeš, bre. Prestani da mi pričaš, nemoj da mi pričaš priče. Vadi pare, dete, pa da se razilazimo. Nemam ja ništa tvojih priča. Čekarale. Mani me toga, Čekarale. Imaš li pare, dete? Ne. Nemaš? Ne. Pa da. Jasno, nema tu sad šta da se priča. Slušaj, u ponedeljak da mi platiš dugovanja za 4 mjeseca i za sljedeći, da ne moram da dolazim. Ja iz Jakova dok dođem, čitav dan mi propadne. Dobro. I više, molim te da se ne raspravljamo. I nemoj, Čekarale, ovo, Čekarale, ono. Ili pare, ili izdajem drugom. A imam neke. Dobro. Interesuju se. Dobro, Čekarale. Hoćete da uđete? Ne, ne, neću. Idem na autobus. Čitav dan mi je propao. Jasno. Ajde. Minuta. Au. Ko da sam knorio 2 dana. Jel došao je mamaz? Mi smo malo poranili, valjda će i on sad doći. A jel? To je prekrasno. Prekrasno da čovjek ne povjeruje. Bule, evo njega iz taksa izlaze. E, čao, Dule. Čao, Aki. E, Dule, mogu da te zamolim da mi pozajmiš 200 dinara, fali mi za taksi. Ovaj čovjek nema da mi vrati kusur od Stojevića, pa sam mislio da... Šta pričaš ti? Jesi ti normalan, bre? Kaki Stojevića, bre? Blentovčino jedna. Prvo, rekao sam ti da ne dolaziš taksijem na Čuku, idiote jedan. Na šta misliš? Šta sad da mu kažem? Jel imaš... Ili nemaš 200 kinti da mi daš, da mu dam? Ajde, ćuti, ubiću te, jebeš i mati, ćuti. Aki, daj mu 200, ne, daj mu 300 dinara. Uzmi 300 dinara, ide kod taksiste, reci mu da ide i da te ne čeka. Si razumeo? Kako ću do grada da odem, brate, ovdje nema šanse da dobijem. Kako ćeš do grada? Pa mi ćemo te odbacimo do Tošenog bunara, budalo jedna. Kakav kreten. Vidio je taksista, gleda, provalit će da nešto muvamo, ko već nije provalio. Ode taksista. Jel ode? Hvala, Kurt. Što si seo tu je? Kako sada pričam? Molim. Gde da sedem? Pa nazad, kod mene. Aha, evo sad ću da pričam. Dobra, ajde, ostani sad tu gde se, ajde, ne veze. Kod, bre, nema problema, Dule, bre, da se ja ću pored tebe. Ostani, bre, Aki! Sjedi tu sad, sjedi. Dobro. Aki, nemoj da me stežeš tako. Donu kintu. Jesam. Donu sam. Vidi, Dule, fali malo, imao sam nekih nepredviđenih. A vratit ću ti za koji dan sve. Šta bre nepredviđeni? Kako ti to žvaka ima? Koliko ima? Koliko fali? Fali 100 eura. Ej, ali sigurno ću...
Kaki bre 100 eura Piccadilly, nemoj da me zajebaš bre, jebote, vidiš ti jaki moj, čovjek se polomio za 100 eura, onaj mali švaba, mamicu mu jebem, nije se počešao za bulju bre za onih 10 soma, koliko dođe on meni, 10 soma? Već 15. 15, 15 brate, daj mu tu polotku, ajde. Evo. I pikac? Daj bre ono malo smanji jebote, vidi na što ličiš bre, ne možeš da gledaš na oči, ti normalan bre, oladi malo, smanji malo, alo čoveče. Hoću, baš sam planirao malo da smanjujem postepeno, sad imam devojku pa... Koju, onu siroticu, još ti nije pobegla iz gajbe, a? Ma ne, tu je, baš je volim, zaljubio sam se baš, kao nikad brate, baš je volim. Neka, ljubav je velika stvar. Ja sam jednom bio zaljubljen u domu u ovu ekseru, vaspitačicu. Ne da sam bio zaljubljen, ja sam drko na nju, brate, 5 puta dnevno. Ali sve to prođe, brate, sve prolazi. Ljubav prolazi, bre. Evo, meni sad ostao Aki, on mi je jedina ljubav. Šta kažeš, Aki? Dule jednog, ono je taksista. Koji taksista? Oni, šta on radi ovde, jebote? Pikace, sam ti rekao da se ne vraća. Pa da, ja sam mu rekao da ide, tako si mi rekao. I da dođe za 5-6 minuta. Rekao sam ti da ga oteraš, a ne da se vraća za 5-6 minuta, idiote jedan jebac. Ajde, beži sad napolje. I ako padneš ili ako slučajno bude neke frke, ne poznaješ me, jebaću ti mater, polomit ću ti obe noge, čuo? Nemaš problema, bre, Dule, sve u redu, znam tipa, bre, okej, čovjek. Dobro, izađi napolje, idem. Završili smo, ajde. Vidimo se. Ajde. Šta je? E, ja ću da ti vratim onih 100 eura čim prodam ovo. Jel ovdje ima pola kile? Ima pola kile. Stavi to, bre. Stavi to negdje da se ne vidi. Budalo jedna, bre. Ajde, beži sad. Isto sve koji prva dva puta zvaću te ja. Ajde, briši mi sad. Briši. Dogovoreno. Ćao, Aki. Dule, čao. Vidim se. Ćao. Zaljubljen čovjek. Zaljubljen kurac, narkomančina i dilak. Ti si zaljubljen, mamla zemlja. Šta ti onaki, sudski poziv, a? Plava koverta, Pančevo. Pa ovo je za Radmilu? Ma nemoj. Da ti nije majka išla u Pančevo. Se nije ona muvala po ovči, boči, po vršcu i Zrenjaninu. Kola su na nju. Kola u kojoj nikad nije sela. Kako nije sela? Jesam je vozio po zimnicu, šta hoćeš i ti si išao? Jeste, tada i nikad više. Nama, to sam se straha za ceo život. Takvima kao ti ne bi dao da voze biciklu po livadi, a ne o saobraćaj Velegrada, među starce i decu. Kakve decu i starce, bre? Šta pričaš? Kakav je to poziv, sine? Nemoj da mi trošiš ovo malo živaca, molim. Kad si išao za Pančevo? Ne znam, malo zaista, rekao bi ti, znaš da bi ti rekao, nemam pojma. Možda je greška neka, a? Ne, greška je to što smo ti pustili da kupiš kola, što ti puštamo da promoliš nos iz sobe. Čim izađeš, napraviš neku pizdariju. Rodoljube, molim te. Izvini. Zašto me zovu na sud u Pančevo? Znaš li? Pa ne znam, pokušavam da se setim, ne znam. Možda ekser zna, ne znam, njega ću da pitam. Pitaj mog brata lažova. Znao sam da je taj tu negde.
Samo sam čekao kad će da ga pomeneš. Ona nema živaca za to. Reši ti to sa svojim sinom i njegovim prijateljem kriminalcima. Ja sam tebi lepo govorio, ali džabe, kad ću morati da ga braniš, brani ga i sad. Idi za budalu na sud. Sine, sveti se. Niste možda išli za Pančevo, pa napravili neki saobraćeni prekršaj, tako nešto, a? Pa, znaš, možda smo išli u tom pravcu, znaš. Ali stvarno ne mogu se sjetiti, mislim, šta je bilo. Dobro, ajde. Jedi, ajde, pa na spavanje. Tata i ja ćemo sutra da odemo da vidimo o čemu se radi. Ja ne idem. Idi ti sa njim, onim njegovim ekserom. Nek vas sve lepo zatvore. Ima je vara? Ha? Ima. Ha? Još jedna tegla. Tetka Zmiljike, no, jel da je dobar, a? Odličan je, čovječ. Ja sam mislio da je Rodoljub sve potamanio. Rođe potamanio. Pa je jedan ko vrabac. Ko tić. Krov do zemlje, a? Ne, fore nego ja. O, gde si, brate? Evo da. Evo, pičko mater. E, si za popravku, a? Eno ima u buveri na frižideru, a? Stigla neka prva liga. Može linđa, a? Neću, hvala ti, nije bilo. Šta ima? Ne pite. Letela mi finansijska pre neki dan. Ja pravo za telefon, pozovem Srećka. Kažem, batice, pa bio dogovor da se Drukjer ne dira. Kaže, čuti, brate, mora. Došao kao neki novi, znaš, ne jebe nikog. Kao, ako se neko zauzme za nekog, odmah ga proveri leti službe. Još mu natovare muriju na vrat. I njemu i ovome za koga se zauzeo. Kao, mora da ih pusti na mene. Jebali su mi kevo. Jebali su mi kevo. Kapiram. Čovjek se tamo opusti, znaš, ono, misliš tebe, neće, kada oni onda navale, onda ono, znaš. Sraje, Mala, daj pići. Šta ćeš pići? Daj jedan džek. Daj meni. Ima li eksera, stare babe? Ima. Čujem, počeli ste da radite sa Duletom Pacova? Pazi se, brat. Mislim, svašta čujemo njemu, ono, zipa se. Evo, znaš, tu je eksera, tu tampon zone, ja ga samo pratim, evite. E, kad smo kod toga, ja lovu dobijem u ponedelj, tako. Vidi, mi nisu ovi izveknuli sa poreskom, ne bilo nikakvih problema. Ovako, brate, teško da ću moći da ti uletim s cifru, teško. Te, rekao sam ti da sam u kurcu, čoveče, rekao sam ti da sam najebo, moram da imam pare u ponedeljak, nemoj da me jebeš. Ko te bre jebe? Pa ti lepo kažem šta mi se desilo. Mislim, dobit ćeš pare samo... Sad čekaj da izađem iz ovog baka, brate. Mislim, pogledaj, jedan čovjek na aparatima. Mislim, ako hoćeš, ja mogu ti dam talo od aparata, to ti nije neka cifra. Brate, tebi koka popila mozak, jebote. Šta ti je, jebote, pre 6 mjeseci sam ti prodao aparate, ja 6 mjeseci čekam da mi daš lovu, jebote. Ti 6 mjeseci uzimaš lovu od mojih aparata. Nemoj da me jebeš, hoću lovu u ponedeljak. I kome koka popila mozak? I što si se, bre, ti tu razviko, a? A nemoj maš tim ručicama, nabiću tih u dupe, jebote, hoću lovu u ponedeljak. Aj pokažem da mi je bila finansijska, da sam govnio. Uzimam aparate, evo te. Zirite. A ti meni, bre, dođeš za ležarinu, bre. Koji ti je, bre, kura? Ne nosi, bre, jebe mi se. Koš igra, bre, poker aparate. Marš, bre, u spiču, bro, brateri, u kafor, bro, se, bre! Evo, mali. Dođi, izađi napred, ja malo tupe nabijem kod ozvoj, što? Thank you.
Idi bre, lepi u kurac, jebo. Švabo! Pa gde si, druže moj, Švabo? Za malo te razbijem, čoveče. Ma, malo mi ga popušaj. Pa gde si, Švabiću, prijatelju moj. Devojke je brzo poljubac za Švabo. Oba. Ajde. Ne treba, ne treba, hvala. Šta ima, brate? Ništa, evo nešto, neki posao, nešto sam krenuo, pa sam... Jebi ga, beda, burazeru, beda. Ti? Ja, brate, uživam, pazi, uživam. Svakog prvog pokupim kirije od onih gajbi u Makedonskoj, odem lepo do Ćaleta, odnesem mu cveće na grob, odem i do druga Tita i njemu se zahvalim, što ne moram ništa da šljakam, razumeš? I malo tu s omladinom se družim. Nego, kaži mi, je li ima negde onog eksera? Treba mi je nešto, mislim, davno. Evo ga, mislim, sad baš idem kod njega. Puno ga pozdravi. Osim ako nećeš malo sa nama, a? Ne mogu, ne mogu, hvala ti. Aj, čao, pazite, devojke, džukjela je ovo. Ćao, Švabezi, pazi, sad si se izvukao za batine, ali sledeći put! Trči, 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 trči. Šta je? Šta bleneš? Drži. Šta je ovo? Čekaj. Poker aparati, šta je? Jebi ga kao, bila mu je finansijska, jel? Ja ne znam. Jebaću mu kevu. Jebaću mu kevu, imam mu zapalim onaj čume z njegove. Znači... U ponedeljak ništa od love, a? A jebi ga, ništa. Stavi, jel? Hajde. Dobre. Tvoj ortak, a? A, ortak, pusti. Tvoj prijatelj, Lavčina, neće te zajebe, a? Budela je. Kreten, lažo, bre. Kao? Ima još toga, a? Ima još jedan tur, hajde. Ešće. Jebi ga. Otkud mi? Šta kao? Ja nisam za ovakva mesta, šta kao? Ti dođi vamo, sedi ovde. Sedi vamo, bre, pička ti materina. Da čujem, šta kao? Ja sam neki ljakse, pa kao, ne mogu da dođem u ovakav lokal, a? Ne znam kako se ulazi, gde su vrata, objasni, molim te. E, bre, Dulenca, nego,
Nisam te viđao ranije. Pa nisi me viđao zato što izbegavam da budem s takim ko što ste u istim prostorima, pička ti materina, bre. Ajde, beže, te ne gledam. Mrš! Čekaj, gde je Dule? Pa ja sam te uvek poštovao i cenio. Nemoj da me ponižavaš ovde pred ljudima. Imam ja valjda neki svoj ponos. Šta si rekao? Ti imaš neki ponos. To rekao. Ja imam neki ponos. Pičko, jedna smrdljiva, kako te nije sramota, bre. Guraš mi jezičinu, bre, devojci, uvce. Guraš joj, bre, belo u njonju, bre, pička ti, materina, govneno, smrdljivo. I ti meni pričaš o nekom ponosu, bre, pičko, smrdljiva, mamu, ti jebe. Nemoj, šefe, ubit ćeš ga, Švagu, mamicu mu jebem, obe noge ću da mu polomim, bre. Pičko, jedna smrtljiva. Zakraću ti, bre, govno jedno. Pa ne možete vi s Duletom se zajebavati, bre. Pusti me, u redu. Mi se vere neka cava, bre. Šta ti ovo belo? Ovo turaš u njonju, a? Trenutak samo, to je za mene. Sad ću ja da ti tugnem nešto drugo u nosorbi. Moju karu, da vidiš malo kakav je taj rad. Govno jedno, zakraću te, bre, pičko smrtljiva. Ti ćeš meni da kidaš živce, da me provociraš, bre. Mamicu ti jebem. Izdava materina svima. Ti sedi tu, šta da popiješ? Neću ništa. Aki, dovedi one devojke ovamo. Sad ću malo sedimo ovde, pa idemo dalje. Devojke, izvolite. Dođite, devojke, dođite slobodno. Sad ćete vidite šta je zabava. Kači kad uve napravi zezanje. Mamu vam jebem svima, pedersku. Ti ćeš da dođeš na red nosati, ne brini se ništa. Šta ćeš da popiješ, pitao sam te? Ništa. Popi bre nešto. A boli me kurac. Opa, Jack. A dakle ti lova? A uzet sam od onog idiota, evo. Znaš, koliko me iznervirao? Kreten jedan, evo. Jo. Kaka bagra živi on grad. Dobro je ovaj grad i opstao. Kaka stoka hode njegovim ulicama. Mm. Samo smo mi fini. E, nismo fini. A nismo baš ni toliki olos. Ko što se priča? Ne. O, ponovo pušiš. Mm. Šta je, kakav je to sud u Pančevu? Zbog čega? Sjećaš se ono, kad smo imali one Palome Picasso, kad smo terali Mikijevom onom Ćaletu i Duletovom ortaku u Pančevu. Ne, brate, kad? Čuči, jesi ti osenilio jebate. Posenilio se, kažeš? Dobro, posenilio se. Ti ko Dule počeo mi pričaš kako se kaže, otkud ja znam. Kad je, evo te kako? Pa sećaš se, bre, Paloma Picasso u Pančevu. Da, pa ona Murija kad nas zaustavila. E, to, kad nas je Murija zaustavila, sećaš se, ti si ostao u kolima. Ja sam otišao kod njih, jebate. I rekao sam im da moja keva drži parfumeriju i da su to njeni parfemi. Pa jebi ga. Rada drži parfum. Pa šta da kažem, čoveče, razumeš, to je ono, bez veze. Oni su sve popisali, ja kažem, ona će to doći da pokupi, to on je sve u redu, uzeli sve podatke, jebi ga, sad je jure. Već si je rekao što ide u zvuk. Pa kako da je kažem, ne, ja smijem da je kažem, da je kažem, čoveče, ne bi preživjela, jebe. Strašno. Bravo. Sina, kad rođa krenem i skače po grbači, bit će uživanje, evo te. Znaš, koliko on tebe ne podnosi, jebate? Stvarno? A. Šta sam mu ja krivio? Kvariš mu sina, je. A, to. Ja rekao sam, mislio nešto novo. A, vete, kad se vrate iz suda, mogu se seliti iz Gajbe odmah. Samo nemoj kod mene. Ja mogu samo sam da živim. Kad si lud, vete, s tobom da živim. Pa jedno ti ovako trpi me. Šta ćeš da reći, Dule, tu pacu? Nemam pojma, evo. Smislit ću nešto. Morat ću ga prebiti. Koga je? Dule, mnogo se utrpao. Neću imati izbora. Biješ, pa te zajebanje, pusti ga u pičku. Znam, ali. Ne vredi. Pomislio da je faca udara na svoje strane. Utrpao se.
Morat ću ga prebijem. Kapiram. Aj, pjeva igra, da? Dobar je ovaj Jack, hoćeš? Neću vam pjeva. Ja, uvalio sam Kevu frku jebati. Baš mi nekako lepo. Kako? Jes lepo. Moraš toliko da se mackaš, ne ideš na svadbu, nego na sud. Ljudoljube, molim te, prekini! Ne, nemoj da se istresaš na mene, evo ti ga sin, zbog njega ćeš da robijaš. Ručak ti je u rerni, mi ćemo čim se ovo završi, mi ćemo nazad. Ako nas puste, sine, znaš, ako ti puste roditelji, ako nas ne puste, ti ćeš da umreš od gladi, neće biti mamice da ti sprema papicu. Rodoljube, smiri se malo. O, gospodin govori. Pa to su neke lake droge bile sinoć, čim ti nisu uništile centar za govor. Gledaj, sine, da drugi put budu neke teže, da ti sasvim sprže to malo mozga što ti je ostalo. Ajde, idi, oblači se, ne laprdaj više. Jeli, pa što nas on ne odbaci? Ti nisi palio auto od zimus. On će da vozi, jel? Jel on vozi? E, onda ja ne idem. Neka on vozi. Mama, molim te, mislila sam lakše njemu da nas odveze. Pa ne zna gde se nalazi. Ode šta je konzumirao sinoć, kakve gljive, narkotike i šta ti ja znam šta sve ne. Nema pojma gde je nesrećnik. Sine, ajde idi lezi. Idi, molim te, spavaj malo. Ej, samo nek ide, nek legne. Mogu da ga gledam kako se prenemaže. Ja sam u njegovim godinama spavao go na snegu. Bavio se sportom, trčao. Ceo dan provodio u biblioteci, čitao knjige, jurio ženske. A on, kad si njega videla s nekom ženskom prijateljicom, devojkom? Ceo dan provodi sa onim njegovim šafom cigarom. Mama, uprekini, molim te! To znaš šta oni rade. Ispod 18 sam trčao na 100 metara. I to ne u patikama, ne, nego u teškim zimskim kožnim cipelama. Ej, sema se ti, kliberi. To je bio rezultat, Majkoviću. A ti, možda dva steka ne možda napraviš, da te seš nosom ovog patos, i to ti nosem. No, ne znamo da ćemo taj nos. A roditelje šešte su to umeš, za to si majstor. Ajde, kreni, jesi ponao ključeva kola? Naravno da sam poneo. Sine, idi, lezi, odmori se, molim te, i nemoj da nigde da izlaziš dok se mi ne vratimo. Nemoj posle da te tražim negde po Beogradu kad dođem. Predraže, si mi čuo? Nesam, bre. Pa poljubi, dete. Ajde, sin, idi, lezi, odmori se. Ajde, ko da nas šalje u balju Koviljaču, a ne na sud. Ajde, izlazi. Nestalo benzina. Da smo sipali kad smo krenuli. Tu sam ti lepo rekla da naspeš pun rezervoar, da ne cicijašiš, da ne mislimo da li ćemo da stanemo na... Pun rezervoar je opasan. Zašto da se vozim na punom rezervoaru? To je kao da se voziš na bombi. Zašto se vozim na bombi? Evo, onako ima pumpi na svakom koraku. To mi je i bio plan. Dva puta sipam do Pančeva i taman. Evo, vidiš znak. Pumpa, 200 metara. E, gledaj kratera, sve malo da nas udari. Pa kad se vučeš po putu ko da voziš konjsku zapreku, stisni malo taj gaz. E, to kad se ti i tvoj sin budete vozili, onda divljajte koliko god hoćete. Ja vozim po propisima. Ovde je 50 km ograničenje na ovom delu puta. Evo, aj skreni ovdje. Skreni sad, vidim, eno tamo ima vidim. Prazno mesto. Vidim. Hajde. Dobro.
ti treba nešto? Ne treba, ajde požurimo. A je drugi put će sin da te vozi. Izvinite, a koliko ima do Pančeva? 10 kilometara. Aha, sipaj je... Čekaj, ako je 10, to je onda... Molim vas, sipajte pun rezervoar. Jel ti treba novac? Ne, imam. Sipajte pun rezervoar. Samo 10 minuta, nije to ništa. No, nije to ništa, moja Radmila, kako nije ništa? Dobar dan. Ja sam, dobili smo poziv za supa. Samo trenutak. Evo ga. Evo, izvolite. Izvinite, jeste vi Radmila Švabić? Ja jesam. De. Niste, bilo mi baš. A ovo je vaš suprug? Jeste. Rodoljub Šlabić. Milo mi je Rodoljub, da, milo mi. Ja sam advokat Anastasijević, znate, Trifun Anastasijević. Da vas upoznam, ovo je Ružica Sinđević. Možete me zvati tetka Ruža. A ovo je gospođa Rada i gospodin Radovan. Rodoljub. A da, Rodoljub svakako, izvinite. Izvinite. Vi znate, ovo je stvarno... Ne znam o čemu se radi. Mi smo, znate, mislili da je nešto ozbiljno, nešto... Pa jeste ozbiljno, znate, i to je veoma ozbiljno. Evo vidite, pre nekoliko meseci umro je moj klijent. Ruža, koliko ima? Ima 1, 2 meseca? 3 meseca. Evo vidite. On je ostavio i svoj testament. Vidite, u tom testamentu pominje se i vaše ime. Jeste vaše ime, samo vidite, tu je jedan mali problem. On ne kaže da ste vi Radmila Švabić, nego kaže Radmila Gazdić. A, pa to je moje devojačko prezime. Moja mama je Gazdi, znate. Aha. Ali onda se ona preudala i eto, tako, ja sam u stvari zadržala to njeno prezime, a nisam uzela od... Izvinite što se mešam. Hoćete vi nama da kažete zašto ste nazvali? Mislim, mi smo došli iz Beograda, ne znamo šta je, našli smo se u čudu, ne dobijamo često poziv na sud. Hoću, sve ću ja vam reći, polako, samo imajte malo strpljenja, Rodoljube. Evo vidite, vaša supruga, Radmila Gazdić ili Švabić, kako hoćete, je naslednica ukupne imovine mog klijenta Svetozara Toze Stefanovića. Njoj pripada kuća sa okućnicom, ostala imovina... A na računu je bilo nešto novaca, ali je to sve Toza razdelio sirotinji. Izvinite, vi ste, mislim, čovjek u godinama. Da. Da, to nije neka šala. Mislim, kakvo nasljedstvo? Je to neka nameštaljka? Nemojte se šegačite stavno. Nemojte, molim, kakva šala, nema govora, ni o kakvoj šali. Evo ovde je testament, ne znam gde. Tu sve lepo crno na belo piše. Meni ga je Toza izdiktirao čiste pameti i slobodne volje. Zašto ja? I ko je on? Ja otkud... Meni ovo ništa nije jasno. Znate, ni meni nije bilo jasno kad mi je to diktirao. On mi je samo kasnije rekao da vas nađem kad on umre. A, nemojte, molim vas. Je li imao neke dugove? Da mi uz tu kućicu ne dobijemo i nekakve dugove. Znate šta, ja to ne nameravam da plaćam. Kakvi dugova? Molim vas, Toza i dugovi. Toza nikada nikome nije bio dužan. Ja to ne mogu da primim. Ja ne znam ko je taj čovjek. Ovo mora da je neka zabuna. Ja nikad nisam čuo za to, gospodin. Pa nisam nikada znao ni ja za vas. Znate? No, da se vratimo na stvar. Vidite, Toza je živeo u Baranti. Njegova kuća je u sred sela. Znate, nije to nikakva kućica. Kako vi kažete, to je kuća, kućerina, sa okućnicom. Vidite, ja sam živela sa Tozom punih 50 godina, lepih godina. Toza je bio jedan divan čovek,
dobar, radan. Vidite, on vas nikada nije spominjao. Ja sam za taj testament čula od advokata, ali Toza je bio mudar čovjek i nije slučajno što je sve vama ostavio. Možda bi vi mogli da pitate vašu majku. Moja majka je umrla pre par godina. Ništa meni nije jasno. Da mi ovo odložimo za neki drugi put, mi ćemo da nađemo advokata. Čekaj, Rodoljube, čekaj. Ja, molim vas, vi u stvari hoćete da kažete da je taj Svetozar, da je on znao kako se ja zovem. Jeste, znao je on i vaše ime i vaše prezime. E sad, moram da kažem da nije znao za ovo drugo vaše prezime, Švabić. Znači. Švabić. Ali je znao ime i prezime vaše majke, znao je gde ste živeli. I nemojte da brinete, vi ste ta žena, vi ste naslednica, kuća je vaša, nema tu nikakvog spora. Shvatili smo, dobro, idemo radno. Doviđenje. Doviđenje i doviđenje. Deco moja. Hoćete da vidite kuću? Hoćemo. Ja sam stara, neću ja još dugo. Toza vas je sigurno mnogo voleo, nemojte da ga zaboravite. Ja živim u Barandi, čekat ću vas, dođite. Doći ćemo sigurno. Sretno putovali do Beograda. Srećno, srećan put, srećno. Radmila? Ne znam. Umjesto zatvora dobismo mi kuću, a? Da mi je znati šta je sad stara zakuvala. Moju majku nemoj da diraš, 100% sam ti rekao. Ne diram ja nju, dira ona mene. I Toza, to je neko njeno maslo. Šta se žališ, dobio si kuću. On kaže kuće. Dobro, fino je to. A šta ako ja neću? On mi je daje, a ja neću. Ama nije on tebi ni ostavio. Nego meni. Dobro, dobro. E, onda ja za nju neću da znam. Nemojte posle da mi kukate ti i tvoj sin ako upadnete u neke probleme. Treba se plati dug ovaj, dug onaj, da se renovira, da se krpi. Obilije, ganjaj ovo, ma neću ništa znam o tome. Si lepo rekla, kuća je tvoja. Tvoja? Onda ti brini o njoj. Si ti nakrivo nasađen da Bog sačuje. Sad ti je krivo što je on kuću ostavio meni, a ne tebi, jel? Pa nije te znao, čovek. Jo, tebe znao. Ajde. Lepo si rekla, kuća je moja, e ako je tvoja, tvoja je. Ama, kuća je naša. Moja nije i nemoj da mi je pominješ. Tačka. Pevaj. Ajde, uzbilji se. Dobar dan. Izvinite, slobodno gledati ovu lepotu s te vaše klupe. Molim? Jel slobodno sesti? Jeste. Sedite. Hvala. Kako vi stojite s rodama? Mislim, u Beogradu. S čime? S rodama. Imate li rode u Beogradu? Pa sad... Nisam ih baš vidio ovih dana. Mislim da smo tanki s rodama. Au. Pa kako onda živite? Ko? Ja kako živim? I vi i Beograd. Kako živite bez roda? Ne znam šta vam kažem. Meni se čini da je isto. Koga briga? Ovdje se gine svaki dan. Ljudi gube glave ko vrapci. Koga briga za rode?
Koga briga? Pa da. To je sve zato što ste oterali Rode. Je li? Nisam o tome razmišljao. Možda. U svakom slučaju, ako se vratite, dobro ste došli. Idem ja, vi uživajte u pogledu. Hvala vam za klupu. Nemo ni čemu.